Tony Stark imao previše para, imao je tehnologiju, imao je vilu pored mora, imao je svašta nešto i uspeo je da napravi Jarvisa najboljeg bota na svetu. Danas mi pravimo našeg Jarvisa i probat ćemo da ga napravimo, to jest, pa ajde da vidimo kako će to da ide. Prva stvar koju nam treba je programski jezik Python. To je stvar koju će nam Jarvisa dati već izgrađenog. Koristi ga i NASA, i Google, i Netflix, i svi redom. Ovako da počnemo, prva stvar koju nam treba je Python. Skinete Python sa njihovog, znači, oficijalnog sajta, možete da kliknete download install Python manager. Ja sam ga već instalirao, kao što možete da vidite, tako da mi ne treba. Druga stvar koja će nam trebati je Studio Code. Zamislite to kao Word, ali za programere. Tu ćemo pisati naše kodove. Isto tako možete odmah skinuti i Visual Code. On će vam trebati u buduće za pisanje kodova i šta ja znam, ostale stvari. Sada ćemo proveriti da li sve radi, da li je Python dobro instaliran. Kada završimo sa instalacijom Pythona, Windows i R, pritiskamo cmd. Preko command prompta ćemo raditi sve što je vezano za Jarvisa i ukucat ćemo Python, odvojeno, dve crtice, version. To će nam reći koja verzija Pythona je instalirana u našem kompjuteru. Python radi savršeno i temelj je postavljen. Sada pravimo skeleton Jarvisa i pravimo folder gde će živjeti svaka struktura, gde će svaki folder... Znači 300 godine. Folder će biti struktura nečega. Pravimo mozak, pravimo glas, pravimo pamćenje, pravimo sve. mkdir Jarvis, velikim slovima možete. Enter. cd, change directory, Jarvis. I ovako, mkdir, core, memory, voice, agents, UI, sandbox, logs, config. Znači pravimo mu sve te foldere. Da bi proverili da li su napravljeni, pošto smo već u Jarvis folderu, kucamo samo dir. Kao što možete da vidite, sve je napravljeno pod agents, config, core, logs, memory, sandbox, UI, voice. Idemo dalje. Znači svaki ovaj folder ima neku svoju ulogu. Core je mozak, voice je glas, memory je pamćenje, sandbox je sigurnost i sistem. Sad pravimo virtualno okruženje ili ti sandbox. To je kao posebna soba za Jarvisa gde će on moći da se igra, jer ako ga pustimo da izađe napolje, razumete, mi ćemo da napravimo bota koji je pametan, koji zna da radi stvari, ali ne želimo da on radi nešto što je... Kucamo ovako, Python, crtica m, venv, Jarvis, dolje crta, env. Sačekajte nekoliko sekundi. Zatim aktiviramo Jarvis, dolje crta, env, scripts, activate. Enter. Vidite sad ovo na početku Jarvis, donja crta, env. To znači da smo u Jarvisovoj sobi, u njegovom playgroundu. Sad otvaramo Studio Code i pravimo srce Jarvisa i naš prvi Python file. Idemo ovako, idete ovako, file, open folder, nađete Jarvisa, select folder, otvorili smo folder Jarvisa. Idemo sada new file, jarvis.py. Eto ga, u folderu smo, to će biti Jarvisov mozak, znači. Evo ovako, ja sam već pripremio tu, da kažemo, početni kod od 222 linije za Jarvisa, a ja ću sada proći detaljno sa vama i objasniti vam šta ovaj kod znači, šta ovaj kod radi. Zapisao sam neke stvari pored njega koje mogu da nama znače, da razumete. Ajmo to krenemo. Ove prve 3 linije koda su import alati i one nam daju osnovno znanje da znamo koliko je sati i
itd. itd. Ovo je konfiguracija sistema i Gem, tu piše naše ime, Jarvisovo ime, kako se on zove, koja je njegova verzija i sve o njemu. Ovo je login sistem i ovde se zapisuje sve što naš Jarvis radi. Moramo da znamo sve što radi jer opet kažem ne želimo da ga pustimo kao kunče slanca da ide gde želi. Ovo je boot kanal, to je ona lepša strana, to je šminkanje, to je da kažemo cinematic deo, znači koji će da nam prikaže bum, evo ga Jarvis. Ovo je prva inteligencija sad što radimo, da Jarvis zna koliko je sati, kako da odgovori, itd. itd. Ovo je ovde deo, kao što vidite, to je prva inteligencija koju pravimo Jarvisu i on će prvo što će naučiti, zato što mu importujemo i zna koliko je vreme, on će naučiti da kaže dobar dan, koliko sati, good morning sir, working late tonight i bla bla bla, razumete. Ovo je sad osnovni kod Jarvisa koji može samo jednostavno odgovore da vam da tipa if ili else, neke logične odgovore, ali sutra u sutrašnjoj epizodi ću vam pokazati kako ubacujemo pravi mozak u Jarvisa i kako mu dajemo 8 milijardi parametra u njegovoj glavi, znači već jaku bazu koja zna dosta toga o svašta nečemu. Objasnit ćemo vam to sve sutra. I na kraju while loop, to znači da Jarvis uvek sluša naš kompjuter, uvek sluša šta radimo, uvek čeka na zadatak, što se kaže, to je ono kad mu nešto kažete, kad progovorite, a on sluša i da vam odgovor. To je upravo taj loop pravimo. Idemo ovako. CD, Jarvis, donja crta env, scripts, activate, Python for ja mislim da naš Jarvis sada radi, braći, kao što možete vidjeti 0.1 Lite. Kao što možete da vidite, naš Jarvis je online. Šta sam htio da vam kažem, možemo da citiramo par komandi, evo ne znam koje možemo komande, evo da ga pitamo samo. Hello, ja sam sir, hello, working late tonight sir, how can I assist you, kaže Jarvis. Sir, ne znam, what's the time, sir? Ajde da vidimo šta će da nam kaže. The current time is 3:59. We're working late, sir. We're working late, sir. Status. Let's see his status. Status report, may stand by episode, voice stand by episode 3. Okay, nice. Sandbox active, logging active. Nice, we are good. Let's ask, right da ga pitamo, how are you? All systems are fully operational, sir. Ready? All systems are fully operational, sir. Ready for action. Let's go. Let's fucking go. Exit. Kao što vidite, goodbye. Jarvis je otišao. Za još ovakvih stvari morat ćete da zapratite i da se subscribe-ujete za sljedeću epizodu. Ja pravim Jarvisa u sobi, noće radim sam. Plavi ekran, svetli jako, u kodu tražim plan. Nisam Stark iz filma, ali gradim isti san. Korak po korak idem, ne odustajem ni dan. Kažem Jarvis pokreni sve i sistem radi tad. Glas me sluša, pamti sve, kao digitalni brat.